preporuku Ministarstva zdravlja za određivanje objekta gde će biti primarni pregled svih sumnjivih i onih koji imaju blažu kliničku simptomatologiju sa zdravstvenim centrom. Usvojeno je to i to je bila i preporuka kriznog štaba od nedelje, ako se sećate, da to ipak bude naša institucija ATD, gde imamo već rengen aparat, gde imamo laboratoriju i da će ATD da radi sada u dve smene, dakle sa dva lekara za početak u obe smene, a ukoliko je potrebno i kadrovski kapaciteti će biti, stručni kadrovski kapaciteti će biti povećani. Dakle, suština se sastoji da se smanji pritisak na bolnicu, dakle na sekundarnu zdravstvenu zaštitu i da se ne ukrštaju putevi obolelih sa eventualno drugim pacijentima koji imaju drugu patologiju, odnosno drugačiju kliničku sliku. Takođe smo razmatrali i mogućnost eventualnog većeg broja obolelih. Naime, sada je princip da svi koji imaju potvrđenu koronu, odnosno potvrđen virus, i oni na koji se sumnja da idu u infektivnu kliniku Niš. Međutim, u nadalje, kao rezervna varijanta, kada se oni otpuštaju sa infektivne klinike, oni sada idu u kućnu samoizolaciju. Međutim, nadalje ćemo najverovatnije premiti staru hirurgiju za to, ali alternativno, ukoliko je veći broj ljudi obolela, onda ćemo morati da i našu javnu ustanovu, sportsku halu, pripremimo za tu namenu. Dakle, od sada se javljaju u ATD, je li tako oni koji su? Da, sada će biti organizovano, dakle, da ATD vrši tu prvu primarnu trijažu pacijenata. Takođe je ovo zaključak i naredba štaba, da svi ljudi dobre volje, nevladine organizacije, koji zaista sada pokazuju tu vrstu empatije da pomognu drugim ljudima i saosećaju se sa drugim ljudima, da tu svoju humanitarnu pomoć moramo centralizovati i da sve to ide preko Crvenog krsta.